veče svim gledaocima ili dobar dan, kad god ovo da gledate. Večeras je sa nama na Bini Zapa podcasta velika legenda, institucija žurki, institucija dobrog provoda, lepog života, gospodin Miloš Antić, Miško Furiško, Miki Marbelja. Miško, good evening, dobrodošli u Hvala naš podcast. Hvala na pozivu, veliko mi je zadovoljstvo i čast da budem ovde vaš gost. Hvala vam. Želim, eto, pošto sam se predstavio ovim nadimcima koje svi znaju, ja verujem, sad već svi znaju, da li postoji još neki nadimak za koji ne znamo i da se malo krećemo kroz te nadimke, kako ste ih dobijali, mislim da je to najbolji upliv u vašu priču životu. Evo, idemo po redu. Ovo Good Evening je zbog ulaženja na sve predstave gde se plaćaju karte, nas četvoro, petoro koji smo išli na sve koncerte, utakmice i ostalo. Mi imamo pare, ali ne volimo da platimo kartu, nego ulazimo na Good Evening i na engleskom. Pošto se u to vreme slabo znali engleski, oni su mislili da smo mi stranci i ulazimo na Good Evening, u diskoteke, u bioskope, pozorišta, utakmice. Da, to da. Je jedan fragment. A u Furiško to je sleng. Kad ulaziš negde bez karte, bez pozivnice, to je sleng. Znači, to su ta dva slenga koja smo koristili. I koliko mi je poznato, to u Furiško je, to ste jednom prilikom izjavili, da je to nastalo baš po vašem povratku iz Njorka, gde ste ušli u Studio 54. Tako je. Paja Bugarin me pozvao u Furiško jer je video i čuo kako je bila avantura ulaženja u čuveni klub 54. Club 54 u Njujorku 86. godine, koji je bio u to vreme na vrhuncu popularnosti u svetu. Da. I ja, pošto sam to čuo, ja sam to morao da vidim, jer ako to ne vidiš, ne važi. I onda sam se specijalno spremio za tu priliku, bila neka zima, decembar mesec, hladno u Njujorku, neki minus 10, svi u bundama, dugačak red, čekaju ljudi da daju $100 da bi ušli, ali ne mogu svi ni da uđu jer je unutra puno. Subota veče, samo dolaze članovi i mogu da povedu nekoga, a ovi drugi srećnici ako imaju šanse da uđu. I ja dođem u bundi, pre toga kad sam bio u Moskvi, kupio bundu od Vuka i sad smišljam plan u glavi kako da ih zajebem. Šanse nema da im ja dam $100. I nailaze limuzine, neke celebrity, neke pevačice, ne znam šta su, u bundama glumice, i ja je gepim pod ruku, nasmejem se i kažem, I tell you later when we come in who I am and where do I come from. Ona kaže, ok. I mi uđemo i kad smo rekli, I'm from Jugoslavia, a ona kaže, pa where is the fucking Jugoslavia? Ona mučenica ne zna gde je Jugoslavia. Ali odradila, odigrala ulogu. Ali odigrala ulogu, odradila i kaže, da vas upoznam sa mojim društvom, još me upoznala s društvom, ja ne znam nikog, tek sam ušao, moram da radim, da vidim. A tu Jack Nicholson, De Niro, rokeri, reperi, grupe, ovaj Andy Warhol je glavni u tobi vreme. On je bio kralj njovih. Čuveni Andy Warhol sa belom kosom. On je tu glavni to veče bio i njega sam vidio. Nisam ga upoznao lično, ali sam vidio da on sve organizuje. Sva zezanja, kao što ti organizuješ u Beogradu, tako je on tamo. Eto. I ostali ste, pretpostavljam, do kraja žurke. Ostao sam, pa skoro do kraja, to traje do 3, 4, 5, kad sam se umorio. Otišao sam negde oko 3-4, ali sam video to što sam trebao da vidim, moj brat sve slikao, snimio i kad sam došao posle u Beograd, prepričao sam im, to je bilo za njih. Jedino je profesor Marić isto bio pre mene, da. Koji je preminuo skoro, ovaj psihijatar profesor, je bio pre mene, on je posetio, ja sam bio drugi. Znači, iz Beograda u to vreme samo nas dvoje bilo. Venice Studio 54. Naravno. To je legenda i to se pamti dan danas i uvek će se pamtiti. Da, znači, Miško Furiško je nastalo baš zbog toga. Odatle potiče. E, ali zanimljivo je to, znači, vi imate čitavu razrađenu, da kažem, filozofiju, vi i Boban Petrović, prilaženja i ulaženja i na žurke, ali i ulaženja u komunikaciju sa damama. To smo mi nazvali ulični rad. A, dobro. Na španskom, trabajadores a la calle. To je izraz za nas koji, ali to je vrlo mali broj ljudi radio, prvo ne smeju, drugo ne znaju jezik, treće treba da imaju žvaku. To je mnogo mali broj ljudi radio. Radio Boban, ja, Paja Bugarin, Oleg i profesor Marić koji nam bi bio mentor, to smo radili u Knez Mihajlovoj. Aha. Tu nam nije trebao španski, to smo radili i na srpskom. Ovde ide olovka i papir i uzimanje telefona. Nema mobilni. Da, nije bilo mobilni. Nema mobilni. Papirče, telefončić se uzme, preko dana u podne, tu velika distribucija riba prolaze, kupuju i mi tu startujemo. To je bilo od 81. druge pa nadalje. Koliko traje taj rad, recimo, dnevno? Pa
kad mi smo svi bili zaposleni, ja sam radio Jugoslavija filmu, Oleg arhitekta, Paja Bugarin arhitekta, profesor Marić bio na psihijatriji, da. Direktor. Onda kad imamo slobodno vreme, mi se tu nađemo i onda se zezamo. To nam bilo zezanje kao neki provod, dobar provod, lepo vreme. Pauza za učak, u stvari. Pauza za učak od 12 do 2. I profesor Marić je bio mentor. Šta znači mentor? Jedne godine smo uveli takmičenje. Ko će više riba da odvoji telefona i da odradi? I to je bilo 83. godina. Oleg je pobedio sa 103 rada, Paja Bugarin sa 98, Miša Pljuca 79 i ja sam bio četvrti sa 65. Znači, u toku godine dana bilo je odrađeno toliko devojaka, telefoni, gde stanuje, šta. Dešavalo se da jednu istu nas troje četvoro odradimo, a ona kaže, pa ja tebe ne poznajem. Pa kako ne poznaješ, evo tvoj telefon i adresa. Odmah suočenje, profesor Marić radi arbitražu. Kako možda ga ne poznaješ, evo upisana si ovde. To je bilo smeh, zezanje, vrhunsko. Eto. Vrhunski, stvarno. Zanima me sad da poredimo malo ta dva segmenta vašeg, da kažem, prilaženje i ulaženje u neke komunikacije, u prostore. Da li je to slična stvar i da li je sličan adrenalin i da li je potrebna slična veština da bi se ušlo u klub i da bi se prodala žvaka, recimo, na ulazu i napravila fora da se upadne i da se prođe kroz devojke, da se dobije telefon i... Da, dobro si rekao, to je vrlo sličan adrenalin, jer to kad proradi, sve je improvizacija. Mi nikad nismo imali scenario, kao glumci. Sve ide improvizacija. Kad vidiš određenu devojku, ti otprilike znaš koju ćeš priču da joj lansiraš. I tako je išlo i naši radovi, Oleg i ja i Paja. Mi smo toliko imali prakse u tome, dnevno priđemo po 7, 8, 9 riba. Da, i to se vremenom, sve što radiš vremenom stičeš praksu. I to je nama bilo ko 1, 2, 3 da uzmemo telefončić na brzinu. Čim završim jednu, ja odmah idem na drugu. Da. A profesor Marić kontroliše, jer on znao koji tip meni odgovara, koji Olegu, koji Paji Bugarinu. I onda smo samo ovako radili komuve. On je profesorski kao naučno istraživanje, on je psihijatar, on je tipove ličnosti. Tako je, on je znao i naš mentalitet i devojaka, i on psihijatar, on je mnogo iskusan. Profesor, i kaže, idi na ovu, idi na onu plavu, idi na ovu. Tako da nas je on nas je još više, to je adrenalin, još više nam je on dodavao. Da. A znam za jedno, recimo, pravilo koje sam čuo u jednom vašem intervju, a i Boban Petrović je to isto pomenuo, nezavisno od vas, tako da verujem da ste se pridržavali toga dosta, da treba uvek prilaziti spreda. Tako je. Vi ste dobili čak i jednom... Jeste, evo šta se desilo. U Londonu mi se desilo da sam prišao devojci s leđa i ovako sa dva prsta da se okrene da bi pričao. Ona se okrenula i uplašila i polis, počela da viče. Ja kažem, calm down, nothing, zato što se uplašila. Znači, psihološki mora se prilazi amfas. Da je manijak neki. Tako je, da ona mislila manijak, ja je ovako pipnu. I onda od tada smo počeli da pazimo, to nikad više sleđa. Samo, excuse me, ovako, daj mi dva minuta da te pitam nešto. Da. To je Bobanovo bilo, ovako pokaže, kaže, molim te, daj mi tri minuta, samo te pitam nešto. I onda ide razgovor, ako prihvati razgovor, super. Ako ne prihvati, idemo na drugu, treću. Da. Ali uglavnom su prihvatali, ali smo kulturno prilazili. Zanimljiva mi je priča ta da ste vi, recimo, prve korake prilaženja učili od vašeg starijeg brata i Stevice Marković. Markovića. Tako je. Čuvenog Stevice Markovića. Jeste. Koji je postao, da kažem... Ovo je legenda u Parizu. Urbana legenda i o njemu su knjige pisane i tako dalje. Stevica Marković je bio tu iz naše kraja, ja sam živio na Terazijama, on u Kosmajskoj dole i on je bio dosta stariji od nas. Oni su se tu oko Mažestika muvali, tu su sedeli, najđe Alen Delon jedne godine snima Marco Polo film. Da. I vidi njega, a pošto je voleo boks, kaže, li ovaj momak boksuje? A on kaže, stvarno boksovo, da, u to vreme je bio onako lep, visok. Kaže, voleo bi da ga upoznam. I oni dođu, upoznaju ga i on kaže, pa čime se vi bavite? Pa kaže, momentalno ničim, ali voleo bi da boksujem. Evo, kaže, ja vas pozivam, dođite u Pariz. Kaže, kako dođem u Pariz, nemam ni pasoš, ni pare, ni ništa. Kaže, ja ću da vam organizujem, samo vi dođite. I sad oni razmišljaju kako da idu, nemaju pasoš, nemaju pare. I onda su ispod voza se nešto štekovali i prešli italijansku granicu ispod voza. U Trstu bili u nekom logoru kratko vreme i onda dođu u Pariz, on ih sačekao, dao im stan, zaposlio ih,
lova počela da radi i tako dalje. Da. I tako se Stevica i pročuo. Ima dve, tri knjige su napisane. Dobro, da, posle desila ta afera da. U kojoj on na kraju izgubio život. Nije bio baš mnogo pametan tada, ali je proživio. Da, živeo je jedno živeo vreme. Živeo je burno je živeo i tako dalje. Bio je u jet setu Pariza. I kako je to izgledalo kad ste vi bili mladi? Koje ste to savete od njih, od vaših brata i od njega smo učili, i oni su isto radili ulični rad, prilaženje i to. Tu smo počeli prve korake da radimo od njih. Sve starije generacije. Tako, oni su 10 godina stariji od njih, od nas bili. Onda oni, njima kad je dosadno, metu kutiju na pločnik i ciglu ispod. I ovaj kad, seljak kad ide sa željezničke stanice, vidi onu, jao, kad šutne onu, ono cigla, mi umiremo od smeha. Tako smo smišljali neke dogodovštine i zezanje kad nam je dosadno. To je jedan od detalja ovako. To je, znači, za zabavu bilo. Za zabavu bilo, da. Ulično zezanje je zabava, na čošku. Da. Dobro, da pređemo sad na ovaj deo, šta se dešavalo kasnije kad vi krećete sa Bobanom da radite i žurke. I tad smo već malo porasli, 18-20 godina. U to vreme se pričalo o diskotekama, ali još ih nije bilo u Beogradu. Da. I Boban krene prvi, u Pančevu otvori neku omladinsku malu prostoriju dobio. Otvori neku diskotekicu koja je kratko radila dok smo naučili posao. Mm-hmm. Posle toga on odmah prelazi u hotel Šumadija, pošto on sa Banovog Brda. Da. Tamo je dobio hotel Šumadiju, odličan prostor dole. I on sa Čupom Bokserom otvara diskoteku Šumadija, koja je bila vrlo, vrlo popularna za taj kraj grada. A dolazili su i sve što drugi. Je zanimljivo, tu je Oliver Mandić organizovao prvi nastup. Oliver Mandić je tek stigao u Beograd. Boban kao stari od njega, on ga je uveo u muzički biznis i počeo da mu pomaže u njegovim projektima, u komponovanju i svemu, i tako su se oni upoznali i do dan danas su odlični prijatelji njih dvoje. Posle Šumadije Boban krećemo dole u grad, onda otvara na sajmu diskoteku u Hali 3, veliki prostor je dobio, isto tu smo boga mi dve godine držali, vrlo lepo, ekskluzivno. Dobar prostor ovako kao vaše, ali malo veće. Svi pomenuli, oni psi su bili. I dve doge bele na ulazu, kao karijatide stoje, i dve devojke sačekuju goste da bude crveni tepih ugledu na 54. Malo smo već počeli u glamur da idemo. Da. To je dve, tri godine radilo. Posle toga idemo u Majestic, uzeo je Majestic Boban i ovaj čuveni jedan njegov saradnik Jusa. Aha. Čuveni Jusa, njih dvoje su držali Majestic isto dve, tri godine. Diskoteka u ovom Majesticu je fantastičan prostor. To je onako gotski neki stil sa stepenicama, sve u mermeru, stvarno izgleda fenomenalno. Tu je bilo već ono, mora se dođe lepo obučen, ne može u patikama, nego mora sako, lepo, elegantno, jer zbog tog nivoa smo držali, u to vreme se tako oblačilo, kao ovaj Travolta sada. Da. Posle Majestika je bio Cepelin, čuvena diskoteka Cepelin, Nataš Majdan. Naravno. Tu je dolazio ceo grad i to je bilo vrlo teško, morali su članske karte da naprave, jer je već su diskoteke uzele zamaha, a nema ih mnogo. A Cepelin je tad bio u modi tih godina i onda svi hoće u Cepelin. Radile ceo nedelje, a subotom i nedeljom ovako, ne možeš da uđeš. Mora po dvoje, troje na ulazu. Da. Tu su se proslavili mnogi koji su igrali, neki Čup koji je bio glavni, igrao je dobro i bio i disc jockey i dan danas, samo se danas povuko, i tu još neki momci iz tog perioda. Posle Cepelina ide... Sećate plesača tad, ja znam, recimo, slušaj priča, Rade Gumeni, Zlatko Perika. Jeste, imali su nadimke ti momci koji su najbolje igrali i sve devojke ih gledaju, jer su oni vežbali i bili su igrači malte ne profesionalni. Da, je bilo atrakcija, takmičenje, ko će bolje da odigra. Naravno. I onda smo svi to volili da gledamo. A pre Cepelina je bila prva privatna diskoteka. Ovo je bilo sve klub Crvena zvezda, pa ovo. Sportski klubovi, da. Tako, sportski klub. Međutim, prva privatna diskoteka 67. godine je bila gde je današnji atelje 212 pored kod Laze Šećera, to je zgrada koja je danas muzej. Da. U tom dole prostoru je prva diskoteka i zvala se kod Laze Šećera, ili je vlasnik bio Lazar Šećerović. Da. On je i dan danas živ i sad ćemo da radimo revival posle toliko godina. Da se to ponovo vidi i da se zna u Beogradu gde je bila ta prva diskoteka. Da. To je bilo tu. Onda posle Laze Šećera i Cepelina je bio Zvezda. Je bila Zvezda. Da. Boban i Brija, Zoran Lazarević Brija i Boban
otvaraju Zvezdu pod patronatom košarkaškog kluba Zvezda, koji im je dao tu taj prostor. I to je bilo u Rajićevoj ulici, a preko puta je bila akademija. Da, da, da. To je bio jedan fazon, akademija bile, umetnici, da, da. A ovde su bili kao rokeri. I to je bilo 87. 6. akademija. Da, da. I posle toga ja i Boban odlučujemo da idemo, da menjamo ovaj zemlju. Boban ide u London da radi biznis. Kod našeg... Ovo je već se nazirao raspad države i više mi nismo imali tu prostora za delovanje i Boban odlazi u London kod našeg druga Pece Kovačevića da radi biznis, on je završio fon, Boban je fon i vrlo je sposoban, i vrlo je sposoban, imao je dobre kontakte, već je radio sa Energoprojektom, sa Saudi Arabijom, upoznao je sve te ljude i već je počeo da kontakte pravi i da pravi biznise. On je uzimao provizije, commission. Kao posrednik, da. Kao posrednik, spoji dva ovaj kupca, ovaj hoće metal, ovaj hoće ovo, on to odradi, uzme procenat i idemo dalje. Prve pare su napravili, neki Italijani kupili neko gvožđe tamo u Birminghamu i tu su... Znam da je povezao Birmingham, Belgiju i... Tako je, Birmingham, Belgiju, uzeli su 560.000 evra, ovih funti su uzeli 560.000, Boki kaže, sad idemo široko, daj Rolls-eve, kupe Rolls-eve, garderobu, sve, i onako reprezentativ, kaže, sad idemo dalje. Onda se ponave drugi neki kupci iz Belgije, oni hoće ovo. Sa njima urade još jedan biznes i naprave novih 800.000 funti. Tu sa tim parama Boban ode na Kipar i tamo u 10-ostruči za 7 godina rada. Tu već krene Saudi Arabija, Energoprojekt, aerodromi. Sovjetski savez. Sovjetski savez, da. Ovo ono. Vrlo sposoban i napravi ogromne pare. E, to zanimljivo što ste to pomenuli, taj Rolls i ta odela, Armani, ova ona, Vodafone, prvi mobilni telefoni u to vreme. To je već 80 i... Pa da. Kraj 80, 91. druga, pojavljuju se telefoni neki. On piše baš o tome u Rokanju 2, u drugom nastavku knjige. Nastavku prvog dela i meni je zanimljivo kako ta, da kažem, beogradska škola šmekerska znala za to da je bitno kako se predstaviš, bitna je ta fasada, kako ulaziš u priču, bilo su to devojke, bilo da su to poslovni... Biznis. Bilo da su... Uvek je bilo to što kažeš, morao si, to se zove know-how. Da. To je beogradski know-how, znači mora da znaš kakav je razgovor sa devojkom i kakav je sa partnerom Rusom, koga smo napili već u avionu. Rusi vole da piju, Boban pošalje avion po njega sa dosta alkohola i Rus dolazi pijan, već pola urađen za taj posao da se potpiše. Pripremljen, da. Tako je, to je bila strategija, jer... To, mislim, treba znati scenario, kao film kad praviš. Da. To je Boban izmislio tu foru, kaže, ide avion po njih, ali mora puno alkohola. Jer oni vole da piju od Moskve do Kipra 4,5-5 sati je let. Taman da se lepo napiju, ja ih sačekam na aerodromu, beli Rolls. Izađu već pijani. Ovo što kažeš, izađu pijani, onda se lako ugovor pravi. Timung majstor. Tako je, Timung. Sve je to organizacija know-how. Da. Kao vi kad ovde organizujete. Meni je zanimljivo to, recimo, što je iz bivše Jugoslavije ima nekih tih, da kažem, urbanih sredina kao što je, ne znam, Split, Mostar, Skoplje, Podgorica, gde je uvek postojala ta neka urbana kultura i ljudi koji su imali tu žvaku na svoj neki način, ali opet Beograd se izdvojio po toj nekoj... Beograd je bio za njih Las Vegas. Svi su mogli da uče samo od nas. I Zagreb, i Podgorica, i Split... Svi su oni na svoj način bili marginalni u odnosu. Beograd je od uvek bio centar i Balkana i Jugoslavije i dan danas. Svi dolaze u Beograd za Novu godinu. Niko ne ide u Ljubljanu i Zagreb. Pa kaže, Beograd je od uvek bio New York za Zagreb. To je rekao najpoznatiji novinar Zvonko Malnar, zagrebački novinar. On kaže, stalno u Beogradu. Pa kaže, zašto ste vi stalno u Beogradu? Šta je ovo? Pa kaže, moram da priznam da je za mene Beograd od uvek bio New York. Mi odavde idemo u New York, a oni iz Zagreba i Ljubljana, bravo, to si dobro rekao. Oni odavde dolaze ovde u New York, jer mi imamo zabavu, imamo entertainment, imamo klubove, diskoteke.
Sad skoro bio jedan dečko iz Zagreba, ja ga pitam kakav vam je noćni život. Pa kaže, u 7-8 sati prazne ulice, nema nigde nikog. Pa ovde neko počinje u 11-12, ovde otvaraju u 12. Da. On gleda ovako, ne veruje. To je to, Beograd je uvek odskakao. Ne samo za Jugoslaviju, i za Budimpeštu, i za Bukurešt, i za sve ove istočne grade, za Beč. Beč nema to što ima Beograd. Da, da, da. Iako je Beč zapad. E sad zanimljiva jedna paralela, to mi je palo na pamet. Pričamo o tome kako su Beograđani išli u svet i kako su napravili na žvaku i na to predstavljanje razne neke proboje, ali zanimljivo mi je da sad povežemo ove priče o prilaženju devojkama. Koliko su zapravo Beograđanke zaslužene za to što su Beograđani tu žvaku na neki način istrenirali da je koriste onda preko. I da usavrše. Da usavrše. A Beograđanke su jedne od najlepših dama u Evropi, to moram da kažem. Imaju šarm, imaju prirodnu lepotu. A stav ovako i koliko su... Mi smo bili u Italiji, smo se oblačili. Italija je bila uvek najbolja i dan danas za oblačenje, za modu, za dizajn, za automobile, zna se. Italijani su number one. Ali italijanke, žene, ne mogu da se porede sa našim Beograđankama. Naše Beograđanke su u vrhu elegancije i dan danas, iako je situacija ekonomska nije baš tako sjajna, mnogo se bolje oblače i od Austrijanki i od Nemica i od Mađarica, iako su oni svi kao Evropska unija, nema to veze, one nemaju stila, nemaju to. Beograđanke su tu nas uvek inspiracija bila nama. Tako da mi kad mi diplomiramo Beograđanke, onda je nama lako u Italiji, Austriji, Francuskoj da radimo, jer tamo niko to ne prilazi. Jedna engleskinja u Londonu kaže, hvala što ste mi prišli. Pa kaže, meni niko nikad nije prišao. Pa rekao, kako lepa devojka da vam niko. Pa kaže, Englezi to ne rade, kaže. E pa rekao, ja nisam Englez. Ona me gleda ovako. To je to što, to retko ko, to nema niko. Ubraniš se Englezu, stavi kao ništa. Da. One to oduševile se. Da, kaže, da. Bilo je drago što je neko prišao. Zanimljivo je sad da obrnemo malu priču. Baš to interesantno što ste pomenuli Britanka koja se iznenadila što prilazite. Vi ste uvek prilazili. Da li su vama prišle? Posebno znam da ste bili u Švedskoj, znam da su one poznate. Dakle, jedina zemlja gde devojke prilaze je Švedska, Norveška, Danska, Skandinavija. Jer su tamo devojke potpuno opuštene. Prvo, ekonomski su nezavisne. Sve rade, imaju velike plate, nisu ugrožene, a njihovi muškarci stidljivi i vole da piju. I onda one su prinuđene da prilaze. A pošto vole crne momke, kao što su Srbi, Beograđani i Jugosloveni, mi kad smo živjeli u Švedskoj, kao studenti smo radili igranke, tad su bile igranke, nema diskoteke, to je živa muzika, igranke, i onda na igrankama one prilaze i biraju mladića. To sam tamo jedino doživio. I kako se osjećali? Pa mnogo dobro, kad ne mora se muči mnogo, ona dođe sama i bira me. To je mnogo dobar osjećaj. Za razliku od gde moramo mi da se mučimo. Naravno, eto, to treba da nauče devojke i danas. Slobodno priđite mladiću ako vam se sviđa. Normalno. Ovo je sloboda, demokratija. Tako kažu, demokratija. 21. vek, sve je dozvoljeno. A zanimljivo je, za Švedsku imate jednu jako bitnu epizodu vezanu, to je susret sa Jimim Hendrixom, koji je jako onako značajan i za njega bio čak. Jeste. Evo, to se dešilo 68. godine 1. septembra, on je imao koncert u Štoholmu, ja vidio reklamu, tad sam bio student, radio sam preko leta i vidim reklama Jimi Hendrix na Grena Lund stadionu u centru Štoholma, karte rasprodate 2 meseca unapred, ja već smišljam kako ću da uđem, nisu ni bile ni jeftine, na primjer jedno 50-100 dolara da, u ono vreme, u švedskim krunama. I ja odem s burazerom, rekao, idemo kao novinari, rekao, kamere, ovo, ono, i učit ćemo kao novinari. Tako je i bilo. Šveđani, ja, mnogo dobar narod, sve veruju, sve što mu kažeš, on veruje. Kaže, mi smo novinari iz Jugoslavije, pokazali im neke ove pres karte, kaže, u redu je, javite se tamo, oni nam dali odmah ispred same bine onaj boks, evo, kaže, vi ćete tu, moj brat slika i mi na koncertu. Jimi Hendrix, legenda, zna se šta je. Da. Odgledamo koncert, ceo burazir kaže, daj da uđemo, kaže, u garderobu da ga slikamo, da napravim reportažu za večernje novosti. Rekao, ajde, dođemo tamo, onaj menadžer, kaže, dakle ste vi iz Jugoslavije, ali možemo da napravimo kratak intervju? Kaže, može, ali sačekajte da se malo odmori, da se presvuče, posle ide u hotel, daćemo vam 8 minuta. On štopuje vreme.
Ja uđem 8 minuta, odmah se slikam s njim, kažem odakle sam. On pita, where do you come from? We are from Jugoslavia. On isto tako, where is the fucking Jugoslavia? On ne zna, već pijan, drogira, ne zna ni gde je Jugoslavia. Ja mu kažem, to je tu dole, rekao, south of Europe. I rekao, gde ćete večeras? Ja ga pitam. Pa kažem, kaže, nemam nikakav, kaže, specijalan plan, možda neka diskoteka. Ja kažem, ajde, ja vas vodim u najbolju diskoteku u Aleksandru, na ulazu naš dečko iz Beograda. Aha. Ja njemu javim, rekao, doću Jimi Hendrixom, napravi red, subota uveče, ogromna gužva, napravi kad najđemo da, da uđemo i rezerviši tamo. On to sve uradio. Beograđani su svuda, svuda gde treba, da, da, na najboljim mestima. Tako je bilo i tad. I ja ga odvedem tamo, ono, Šveđanke skaču na njega, oče se slikaju, autograme, polupijane, oče. On gleda ovako, ukaže, what a nice country. Kaže, dobro, lepa zemlja, kaže, ova Švedska. I to veče upoznao. I to veče je upoznao. Svoju, znam da ste pomenuli da je to valjda veče upoznao ženu ovaj, svoju, mislim, s kojom je imao... Pa imao je neku Šveđanku, da, koja je bila, da nazovi žena, da, kojom je on bio par godina, ali već kroz, posle dve godine, to je bila 68. On je 70. godine, nažalost, preminuo u Londonu od droge. I te godine, to je godina kad su i Janis Joplin i ovaj Van Morrison i on. Da, da, da. Troje najvećih svetskih ovaj, muzičara preminulo u istoj godini. To je neverovatno, 70. godina. Da, da, da. Po tome je poznat. Kako je bilo u Beogradu, recimo, u to doba? Isto, mislim, to što se tiče narkotika i svega. To je 70-ih. Počelo tako, 70-ih da, da, je to počelo. Pa to je dosta brzo ovde napredovalo, da. I omladina i naročito ovaj klub u Rajićevoj, tamo gde dolaze umetnici, muzičari, to je dosta... Akademija, da, da. Da, ali šta ja znam, to je individualno. Svako treba da misli o tome da li mu to treba, ne treba, to ostavljamo. Naravno, naravno. Po strani, naravno. Ko ima više od 18 godina, neka razmišlja. A zanimljivo, mislim su preskočili jedan deo priče, pre diskoteka, kućne žurke. To je isto zanimljiva priča. Kako je to bilo tih godina? Tih godina, dok nisu počele ove diskoteke do 67. 6. pravile su se žurke u Beogradu. Ko ima najveći stan, najveću kuću, kod njega se organizuju privatne žurke, dođemo svi, obavezno mora poneseš flašu ili nešto što piješ. Ko šta pije, ponese da bi imao piće, da. I onda se dogovaramo telefonima, ovo ono, ovaj, ti donesi muziku, ti ćeš ozvučenje, ti ćeš da budeš DJ ko poznaje najbolje muziku i tako kreće zezanje, privatno zezanje, isto kao u diskoteci. I ko dovodi devojke? Pa mi smo uglavnom dovodili Boban, Peca, ja, da. Mi smo dovodili jer smo imali najveći taj dijapazon tih telefona, smo posle koristili telefone od ulice, nismo bacali, nema bacanje. I onda ih zovemo i oni jedva čekaju da dođu jer dosađuju se subota, petak, nedelja, nemaju gde da idu, ono, izvolite, kod nas na provodi, onda svima lepo. I one oduševljene. Kućne žurke dan. Tačno, kućne žurke. Kućne žurke, nekako bolja atmosfera. Jeste. U klubu je ono, muzika, trešće, ovdje ima muzika, ali nekako je uvek onako, oni za prilaz možda devojkama, kućna žurka. I one su nekako slobodnije, opuštenije, u pravu si, to je dobra observacija, tako je bilo. I tek kasnije kreću diskoteke. Što bi Boban rekao, tihi kutak, bliskosti i prijateljstva. U pesmi. Kako je rekao ovaj, kujna i kupatilo konačno je shvatilo za ljubav i romantiku. To su njegovi stihovi sa ovog. Tu smo grejali, on je u svom greve devojci je bilo hladno, pa je malo zagreo pozadi i onda ona bila raspoložena i odatle i krenula pesma i stihovi. On je mnogo bio stihoklepac. Da. Bio je mnogo dobar stihoklepac. Tako da, kad spojiš i to i ovo, evo, ja i danas to forsiram i danas možda se napravi, klubovi rade četvrtak, petak, subota, pa možemo ponedjeljak, utorak, sreda, pravimo privatno. Naravno, ništa ne fali. Da se ide vikende za materiju. Tako je. Tako da, meni ta ideja uvek pada na pamet. Naravno. Da se preselimo sad malo južnije i zapadnije u Marbelju. Dobro. Kako se stvari desilo da vi sa Kipra, sa Bobanom pređete u Marbelju? Da, evo ovako se desilo. Koji je tok? Boban je tamo bio 6-7 godina i već je napravio jedan vrlo ozbiljan kapital i sad taj Kipar, taj Limasol je malo mesto, mi smo Beograđani, ipak veliki grad. To je neko malo mesto, nismo neki Paraćin. Nismo mi za Paraćin, Beograđani su za velike gradove. Ja kažem, Boki, vreme je da se ide odavde. Imaš novce,
daj kupi neki brod, kupi avion da budemo kao Stonsi. Pa reku, idemo negde. Pa kaže, gde da idemo? I ja zavrtim ovako globus i pup, upodem Španija, Marbella. Pa kaže, gde je to? Pa reku, pojma nemam. I onda se raspitamo i saznamo da ta Marbella stecište milionera, tu Kašogi, tu Sean Connery, tu sve glavne zvezde, svi milioneri koji došli tu pare da troje. Pa reku, ajmo tamo, reku, gde su oni? Tu smo i mi. I tako šta nam fali? Šta nam fali? Reku, imaš pare, reku, zezat ćemo se. I tako smo otišli. On iznajmili on kuću, mi stanove, on došao s brodom 65 metara, Brook Crystal, brod, ludnica. Kupili fudbalski klub odmah, pošto mi volimo fudbal. Doveli tri Srbina u klub, odmah smo bili četvrti u drugoj ligi. Da. Šekularac nam je bio trener, tako je. Imali smo Simu Krunića, Miloša Burseća i Lukića Vladu. Da. Tri Srbina, vrhunska fudbalera. Igramo jednu utakmicu tamo na severu Španije, u Ejbaru. Ovaj Vlada Lukić da sa 30 metra go u raklje, Boban skoči, to majstore, to, uđe u svlačionicu, pokloni mu Lamborghini od 400.000 dolara. Pa rekao, jesi ti normalan? Pa kaže, oduševio me, ne vredi. I posle utakmice ovaj kaže, Vladan, šefe, kaže, mogu ja da odem u Sopot? Kaže, ovi seljaci neće da veruju ako ne vide. I ode s Lamborghinijem u Sopot, nije se ni vratio. Evo, U sred prvenstva, evo, rekao, vi šta si napravio? I tako, to su dogodovštine. Ma da, to je i to. I tako. Tu je bio Jesus Hill, je li tako? Jesus Hill je bio gradonačelnik, on je bio vlasnik Atletico Marbella, prva liga iz Madrida, i bio je malo ljubomoran na nas, nama dobro ide, on se tu malo prcno, kaže, kako ovi Jugosloveni, samo što su došli, oni već u drugoj ligi, hoće da uđu u prvu ligu, i to mu baš nije bilo to su već volja. Veliki sponzori. Pa da, veliki, jer kad iz druge lige uđeš u prvu, onda ti savez daje velike pare, prilaziš na veći stadion i tako dalje, njemu se to baš nije dopalo, i onda počeo da nam se meša u posao i ovo i ono, da nam kvari biznis. Ja kažem, Boki, daj zajebi, reko, ovo idemo, mi reko, rock'n'roll, gde smo i uvek bili, daj diskoteku, idemo i zezanje. I onda otvori tu diskoteku Long Legs, duge noge. To je njegov fah, u stvari, da. Tu je ko riba u vodi i onda tu krene drugi život. I Trnac meri noge na ulazu, koja ima ispod 165, ne može da uđe, nema šanse. Samo preko 165, izvolite. Koja ima najduže noge? Najduže, boga mi, imala jedna Brazilka, jedna balerina Brazilka, boga mi, 178. Odma dobila Ferrarija. Svake nedelje je kontest. Koja ima najduže nove, dobije Ferrari. Bok kaže, koga jebe, imam pare. Dobro, nije nov Ferrari, ali je Ferrari. Da. I dobila Ferrari. To se pročulo, cela Španija, Kanal Plus došao da snima. Ludilo, to već ima i u ovom. A znam da ste dobili posebne poene kod Bobana kad ste iz Budimpešte za snimanje dobili Kubanku. Jeste, to je za njegov album, kad je snimao album Žur. Ja slučajno bio u Budimpešti i vidim Kubanku balerinu i Boki kaže, dovedi je, molim te, u moju emisiju, baš mi treba, snimao je, na Dedinju je snimao video album Žur. I trebala mu balerina i ja ubacim odmah sa našim balerinama, ona jedina crnkinja bila. I tako da se dobro uklopila i bio je mnogo zadovoljan. Dan danas postoji taj video zapis. Da, i koji je pokupio nagrade. Jeste, i pokupio nagrade u Švedskoj, dobio nagradu na međunarodnom festivalu i dan danas je taj. Jel od tada datira vaša komunikacija s Kubom ili nešto? Datira od 2001. godine, još iz Španije. Aha. Kad sam bio, neki Španci mi kažu, pa kaže, mi idemo svake zime na Kubu, kaže, tamo je dobra klima, zima ovde ne valja, idemo na Kubu, dobra muzika, pa rekao, daj da idem ja na tu Kubu, svi idu Španci, i ja lepo na avion iz Madrida odem, ja na mesec dana ostanem tri, pošto imamo pravo 90 dana da ostanemo. Da. Ne treba nam viza, nama Jugoslovenima, Srbima ne treba viza, svima treba viza, ovim zapadnjacima. Aha. Nama ne, to je još od doba Tita. Da. I tu smo glavni. I ja stvarno odem, tamo dobra muzika, latino, džez, sve što mi volimo. Ja odmah uđem u taj noćni život, mnogo dobar, to jeste siromašna zemlja, ali kulturno mnogo jaka, pozorišta, diskoteke, živa muzika, zna se šta je čuveni, kako se zove salsa, Buena Vista Social Club, da. Oni su to lansirali u svet, da. I to je taj život, to je mnogo dobar. I salsa klubovi po Londonu su puni, to se zna. Po ekonomski opšte nisu ništa. Da.
nije toliko sponzor. Ali nema veze, muzički su... Muzički svi jedno igraju, oni, što kažemo, zezanju, oni jedu banane, plešu... Tako je, tako je. Njima malo treba, malo im treba, oni samo vole muziku i da igraju, oni su zadovoljni. Vi ste i dalje Che Guevara, radite s Kubancima, svirate čak, jel tako? Sad radim s Kubancima, volim tu zemlju, to je vrhunska muzika, malo udaram udaraljke s njima, ovdje smo... I u planu vam je opet odlazak? Ove zime idem, da, svake, da moram na specijalizaciju, jer uvek nešto novo doživim. To je to. Sad sam bio pre dve nedelje u Novom Sadu na jazz festivalu, bio je Alfredo Dominguez, strašan trio kubanaca pijanista, basista i bubnjar. Oni su vrlo poznati. Ovaj živi jedan u Parizu, ovaj u Madridu, ali imaju vrhunsku muziku. Alfredo Dominguez Trio. To možete da pogledate. Hoćemo, a pre njih je bio Kenny Garrett. Saksofonista Amerikanac, vrlo poznat. Isto u vrhu džeza. To sam bio da proverim u Novom Sadu. Televizija je snimila, moći ćete da gledate vrlo skoro oba dva koncerta. Da. To vam rado preporučujem. Ko voli džez? Hoćemo, obavez. Pa znate šta? Da, u poređenju sa Šveđanke su ko nebo i zemlja. Ove hladne, plave, bele, neko voli takve. A ove su vesele, crnopuraste, kafe late, ih mi zovemo kapučino. Ima, Kuba je ogromna zemlja, 11,5 miliona ljudi, od toga pola su žene. Znači ima sve rase, ima i kapučino, i crne, i bele, potpuno bele i potpuno plave. Tako da ne možda veruješ, vidiš plavuša ona kubanka. Mi imamo jednu balerinu na Novom Beogradu, potpuno plava i bela, a kubanka. To kad dođu ljudi ne mogu da veruju. Evo kad budete došli nedeljom, mi sviramo na Novom Beogradu, Buena Vida, vidjet ćete. To je strašni ti kontrasti. Ali to sve čini jednu egzotiku, to je jedna divna zemlja. A to je i kod nas isto zanimljivo, što postoje različite vrste, i u Srbiji isto postoje različite vrste lepote, da kažemo. Jeste, dačno, ove sa juga crnopuraste, ove sa severa malo svetlije. Da, da, da. To je i kod nas, tako je. Pa na Kubi je... Malo jezik. Da. Pa dobro... Kulture. Jeste. Da priđe... Pa, da, pa dobro, da, bitno je ipak malo poznavanje jezika, i ako nije, sa kubankama je lako, jer one su vrlo komunikativne, one razumeju sve jezike. Da. A najviše razumiju jezik kad je pozoveš na kolače. Aha. Pošto je ekonomija... Da, kad je pozoveš na kolače i kafu, one onda sve jezike razume. Jer je ekonomska situacija kod njih dosta slaba, u smislu standarda, male su plate, ona ne može da priušti sebi da ode u neki dobar, jak klub, restoran, italijanski, tako, to je dosta skupo. Znači, samo ako upozna nekog Srbina ili nekog stranca, on će da je odvede, da, i onda će da ima garantovan dobar provod. Ja se sjećam kad sam bio klinac da je bila neka reportaža kako nema mleka u prodavnicama, nego kao samo u sladoled stavljaju mleko i onda su redovi za sladoled. To je tačno. Kilometar. Živa istina. Ja sam sad skoro pitao, rekao, kako nemate, rekao, mleko? Evo, jedna me pitala, kaže, kad dođeš da mu donese mleko, kako ti donese mleko iz Srbije, šta je s tobom? Da. Evo ti, rekao, pare pa kupi. Kaže, dođe mleko, ali u maloj količini odmah se rasproda za sat vremena. Tako, a Havana je grad od 2 miliona, kao Beograd. Da. I to je nemoguće da nema mleko, ima mala deca. Šta će mala deca piju? Tako da, to je zemlja puna kontrasta i svega. A najgore što su pod sankcijama od 59. godine. Da. To ih najviše kolje, i sad je bilo u Ujedinjenim nacijama glasanje, i sve zemlje su glasale da se ukine sankcije, samo Izrael i Amerika su rekli ne. I dalje, i dalje stoje sankcije. Da, da, da. To mi je mnogo žao, ta zemlja ne zaslužuje to. To je zemlja... Pa dobro, ta zemlja se promenila od vremena kad su uvedene te sankcije, mislim... Da. Ta odnos sa Amerikom, ja mislim, se promenio. Izolovala se Kuba, nije... Znaš kako se promenio? Zato što Kubanci koji su otišli na zapad da rade, zaradili su neke pare, i onda se oni vraćaju sad polako u svoju zemlju, otvaraju male privatne biznise, i to doprinosi nekom rastu standarda. Kod njih je glavni dohodak turizam. 70% prihoda zemlje je turizam. Da. Bio je COVID 2 godine, 3 godine, turizam nula, mnogo je pao standard, i sad momentalno je vrlo teška situacija. Treba će im godinu, dve, da se turizam malo vrati, da se vrati novac da uđe i da se ponovo podigne. Eto, to je situacija momentalno tamo. Da. Nismo
obradili čitav jedan deo vaše, da kažem, ličnosti i vašeg životnog puta, to je ono čime ste se bavili veći deo života, to je film. Jugoslavija film. Tako je. I ispratili ste i upoznali ste mnoge velikane filma svetskog. Meni je zanimljiva ona priča o Feliniju, reditelju Dolce Vita, da. Kome ste objasnili neke stvari o tom slatkom životu. Da. Možete da ispričate za naše gledalce kako je izgledala ta večera. Da, jedne godine smo bili u Kanu, kad je Kusturica dobio prvu zlatnu palmu 86. godine za Otac na službenom putu. Da. I posle toga je bila neka večera gde on sedeo, direktor televizije naš, moj direktor Jugoslavija filma, Federico Fellini sa svojom ženom. Svi smo bili na toj večeri i tako časkamo o svemu i ja ga pitam, gospodine Fellini, šta je za vas sloboda? Onako, to mi je nešto palo na pamet. Pa on kaže, sloboda je, kaže, vrlo bitna stvar i to je, kako je on to rekao na talijanskom, to je, kaže, pare, svi jure pare i novac, to nije sloboda. Sloboda je slobodno vreme. I time je sve objasnio. Kad imate slobodno vreme, to je sloboda. Znači, ne postoji novac koji može da vam kupi slobodu, a to je slobodno vreme. A ja sam u mom poslu uspeo da ga dovoljno imam, napravim film i onda se odmaram od filma do filma i imao sam u životu dosta slobodnog vremena. Za razliku od ovih milionera, milijardera, koji ni jedan dan nemaju slobodnog vremena, oni jedu supu koja je hladna. Zašto? Ovaj kad mu donao supu, on bio na telefonu, radi neki biznis, supa se ohladila. Da, da, da. Prima tome ne vrede pare ako je supa hladna. Eto, to je bila komparacija njegova koja je mene vrlo iznenadila i zadivila. Jasno, vrlo mudar odgovor. Da, naravno. Federico Fellini. Recimo, postoji ta anegdota sa festa kad je Jack Nicholson bio, u kojoj ste bili uključeni vi i Čita, jeste, čuveni. Jeste, Čita u Domu omladine, bila noćna projekcija u nekoj gužvi, nekog slučajno gurne Jack Nicholsona i čovjek za malo da padne ni stepenice, pošto su u donjoj sali bile noćne projekcije, a oni ne znaju ko je on. On tada, to je bilo 92. treće, on još nije bio poznat tada. Ne, možda ranije, vjerojatno je ranije to bilo. Pardon, 72. treće, da. Fest je počeo 72. To je bilo tad, 72. treće. I on je tad tek bio mlad glumac koji se probio, nije bio poznat. Da. I oni Čita ga prepozno i kaže, pa jeste vi normalni to Jack Nicholson, kako ste gurnuli čoveka? I ovako ga uvati, digne ga i tu se izvinimo, prašina ovo, i on došao na projekciju čovek. To je bilo interesantno, naš u onoj gužvi, svi hoće da gledaju te noćne projekcije. To su filmovi koji se samo jedan put daju, nisu otkupljeni, ne idu u distribuciju i onda velika ga, a to je bio njegov film, zvao se Five Easy Pieces, pet lakih komada. To je bio taj njegov film s kojim se on proslavio i kasnije drugi filmovi, Let iznad kukavićeg gnezda i to, molim? Uvod za karijeru Jack Nicholsona. Jeste, u smislu... To je bio Beograd i taj fest gde se on pojavio, onda je on odatle je počeo polako da se i diže. Posle njega isto ima anegdota da je u Hollywoodu, da on isto bio jedan čovjek koji je spavao s najviše žena, tipa ono, Bill Chamberlain, onaj košarkaš, jedno Jack Nicholson isto ima broj u hiljadama. Jeste, nešto, i vole... Nije slučajno što je naletao na vas. Ono. Nije, da, tako znači. To je sve od ozgo režirano. Dirigovano od ozgo. Previše to slučajno po meni. Tako je, tako, nije bilo slučajno, dobro si rekao. A pokojni Čita je inače institucija, za gledalci koji ne znaju, kroz njegov, da kažem, trening proces je prošao gomila momaka i sportista i ovih žestokih momaka. Miroslav Čitaković Čita, on je bio rvač radničkog, trener i aktivan rvač, a inače je pravnik po zanimanju, završio je prava, vrlo inteligentan i on je bio šef obezbeđenja Doma omladine od dana kad se otvorio Dom omladine 64. godine, Tito je otvorio Dom omladine. Aha. 25. maja na svoj rođendan i tad je Čita postavljen za šefa i skoro do svoje smrti. I vi ste imali poseban odnos sa njim? I ja sam sa njim, pošto sam mene mnogo simpatisao, ja mu donesem žvakače gume iz inostranstva, on voli od jagode. Aha. A to nije bilo kod nas, se kupi. I kaže, jao Miško, donesi mi, molim te, onaj od jagode. I ja kad god odem u inostranstvo, ja mu donesem ceo komplet, svi kupuju cigare, komplete, ja mu donesem komplet od jagoda. Volo žvakače gume. I tako me zagotivio, ja nosio sam uvek karirane pantalone i zvao me Miško Amerikanac. Pošto sam nosio karirne pantalone, a iz kraja smo bili, ja te razvijao Narodnog fronta i radio sam s njim, stalno sam bio tu na svim predstavama, tako da sam mu bio kao mlađi brat.
E, zanimljivo je to kako je beogradska omladina, da kažem, negde tu sredinu 60-ih ili krajem 60-ih prešla sa nekog ugledanja na, na Italiju, Francusku, na, na ugledanje na Ameriku. Da. I gde je Amerika postala, da kažem, neki ideal za, za muziku, film i, i sve što se, što se deš, što vole mladi. Da pa kažem. Jeste, pa i dan danas je Amerika je, diktira muziku, diktira film. Zanimljivo je da ste, imate posebnu vezu sa Amerikom, postoji ta jedna epizoda gde ste zapravo uložili u jednog Forda Mustanga, što vam se kasnije isplatilo kad ste vratili u Beograd. Tako, evo, tak, kako ide ta priča. Zadesili smo se na Floridi, u Majamiju, ja i brati, još kad smo bili mladi, Ford Mustang je nekako bilo ovaj, ideja i želja svih mladih, ne samo nas, celom svetu, to je autoinstitucija. I neke pare smo mi skupili i kupimo jednog polovnog Ford Mustanga. Međutim, zakon u Floridi propisuje da pozadi mora da imaš broj i tablice, a napred ne treba ništa, napred možeš da staviš šta hoćeš. To je samo Florida, jer svaka država u Americi ima posebne zakone. Da, da, da. I samo Florida ima taj zakon, na, ne, ne treba tablice. I mi kad smo kupili auto, ja kažem, pa gde je rekao prednja tablica? Hoj, kaže, pa ne treba vam ništa. Kaže, stavite vi šta hoćete. Izmislite vi šta god hoćete, možda stavite. Važno je, kaže, pozadi da imate. Preko, kako ćemo, to ide za Evropu? Pa kaže, šta nas briga što idete u Evropu, to je za Ameriku, je tako. I ja razmišljam s burazerom, šta rekao da stavimo ime, glupo je. I meni padne na pamet, pošto volimo devojke, rekao, bit će ovakav naslov. Girls wanted, experience not necessary. Devojke tražimo, praksa nije, da, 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 nije važna, nije bitna. Da, da, da. To je bio naslov prednjih tablica, to su nam lepo napravili. Baš kao prave tablice. Baš kao prave tablice. I kad smo došli u Beograd, parkirali na terazijama ispred kuće, ljudi prolaze, bilo vrlo malo u to vreme američkih kola, i gledaju, pa im nije jasno šta je ovo, ko zna engleski se smeje. Razume, a ovi koji ne znaju, ne znaju šta je. I to je bio atrakcija u to vreme. To je bila 79. godina. Da, da, da. Možda možemo da kažem. Da, yes, anegdota. I jesu devojke neke ove, pa prepoznale. Pa Boga mi, imali smo uspeha. Da, pošto da, moj brat živeo to vreme u Budimpešti, žena mu bila Mađarica, malo Beograd, malo Budimpešta. Izazivalo je pažnju u svakom slučaju i imali smo lakši pristup u uličnom radu. Da, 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 da. To je... To, to je jedino što je bitno. Kuriozitet, pa to je bila tendencija da bude naslov primamljiv. Naravno, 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 naravno. Kad smo već kod Amerike, kakvi su vaši doživljaji Amerike u to vreme? Znam da ste bili u LA-u, recimo, bili sam, nekoliko bili godina. Bili smo svude, i zapadne i istočne obala smo, da, obišli sve. Znaš šta da ti kažem, ja ovako kao Jugosloven Srbin, tad, da, je bila Jugoslavija, sad smo Srbi, to je dobra zemlja kad imaš 18 godina i hoćeš zaradiš neke pare. Onda je dobro da odeš, možda radiš šta hoćeš, sve je dobro plaćeno. Da. Ali kad odeš sa 30 i nešto godina kao ja, koji ne volim da radim, to nije zemlja za mene. Da. Tako da ja sam otišao s parama, video sam to što me interesuje, vratio sam se, bio sam još jedan put, prvi put istočna obala Florida, drugi put Kalifornija, bio sam u Los Angelesu 2-3 meseca, vidio sam sve one studije, Universal, Metro Goldwyn Mayer, to što, da, me interesovalo. To je jedna sterilna zemlja gde je samo rad, rad, to nije naš stil. Mi smo mediteranci, mi volimo da živimo, ne volimo mnogo da radimo, i to je ta razlika. I to, to će uvek biti tako. To je to. Zanimljiva anegdota kad ste bili kod nekih bogataša, ovaj, da, za bazen, ona priča. Eto, kad smo kupili tog Mustanga, to, kupili smo od jedne devojke, i onda njen otac, majka, ona i sestra imaju lepu kuću sa bazenom. Ja gledam onaj bazen, čista voda, ništa. Rekao, pitam tatu, rekao, kad ste se vi zadnji put kupali u bazenu? Kaže, pre 3 godine. Pa šta će vam, rekao, bazen ako se jedan put u 3 godine kup? To je taj paradoks standarda, imam kao bazen, a ne kupa se jedan put u 3 godine. Da, da, da. I tu je meni Amerika sve rekla. Ja ako imam bazen, ću te kupam svaki dan. Da, da. Eto, to je Amerika. Naravno. Nema vremena, tata radi. I opet se radi. Vraćamo na slobodno vreme. I opet se vraćamo, bravo, na slobodno vreme koje nema cenu. Zatučak, Fellini je sve rekao. Žabe pare, ako... ako ne... Bazen, lep, razan. Jeste, ako se ne kupiš i nemaš slobodno vreme da ideš kod vas u zapu. Tako je, tako je, tako je. Mick Jagger je na majici, jednom prilikom ste Stones slušali u Americi, ali ste slušali u još u koliko zemalja. U 9 država, u 9 gradova za zadnjih 50 godina. 72. prvi put u Beču, pa posle toga u Zagrebu, odmah 74.
onda u Španiji, u Malagi, u Barceloni, jedan put u Amsterdamu i zadnji put u Beogradu 2007. Da, na Ušću. Tad smo svi bili vrhunski koncert. I sad vam je u planu 10. jubilarni. Sad je 10. jubilarni, oni kreću na turneju idućeg proleća 24. godine u Ameriku ponovo, američka turneja, i onda se vraćaju u Evropu. Ja ću videti, zavisi od financija, da li ću da ih gledam tamo ili ovde. Najverovatnije ću da ih sačekam u Evropi, mi je jeftinije. Je li u planu neko ufuravanje u backstage? Uvek, to je ceo život. To je uvek, ufuravanje je uvek važno. Zašto? To je institucija, što si ti rekao. Nisu tu važne pare. Ja ću da uđem pa ću da izađem, ali onaj na ulazu će da bude zbunjen. Kaže, kako ti si bio unutra, izlaziš? Pa rekao, jebi ga, ušao sam, zeznuo sam te. Da, da. Bez karte. I onda on, čovjek se smeje. To smo radili čisto iz zezanja. Uđemo u bioskop, bez karte upadnemo i vratimo se. I onaj kaže, samo da vidim da mogu. Samo da vidim da mogu. I to je ta satisfakcija ufuravanja. Da, da, da. To je institucija. Dobro si rekao. Ovo je bila emisija Na Bini sa Miškom Ufuriškom. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala vam. Pozdrav.